back to Ithaka Studio. Dobrodošli vi nama ponovo u Ithaka Studio. Ovaj put ne na kraći čas engleskog jezika, već da saznate, nadam se, interesantne vesti. Nešto novo spremam za sve vas koji ste već na kanalu, koji ga vredno pratite i koji pokušavate engleski jezik da naučite. O čemu se radi? Većina đaka koji mi se obraća, većina ljudi koji su sa mnom na online kursevima, uče engleski upravo zato što im je potreban za posao. Bilo da već žive u inostranstvu i tamo rade i snalaze se nekako uz pomoć štapa i kanapa da obavljaju svoju delatnost, ili su pak ovde na teritoriji Srbije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, Crne Gore, svugde gde se ovaj kanal gleda, i jednostavno ili razmišljaju o preseljenju ili pak pružaju uslugu, rade svoj posao ovde, ali im je potrebno prosto da savladaju nešto minimum engleskog jezika da bi mogli da rade i sa strancima i da imaju efikasan kontakt sa njima. Dakle, kakva god je situacija, ako ste u jednoj od određenih profesija gde vam je potreban minimum engleskog da biste je izvršili, i ako ste na ovom kanalu da biste taj engleski naučili, evo vesti koja može da vam bude interesantna. Naime, u narednom periodu ja ću nuditi video kurseve, video časove, fokusirane na određene profesije, dakle usko stručne video časove. Radiće se o tome da ću snimiti desetak videa u trajanju od po desetak minuta, dakle jedno sat vremena sadržaja, video sadržaja, koji vi možete poručiti i dobiti na svoj e-mail putem WeTransfera, i onda imati za svoju upotrebu u svom računaru i prosto savladati potrebne izraze, fraze, vokabular vezano za svaku profesiju ponaosob. Dakle, bit ćemo u kontaktu, vi ćete video časove poručivati, javit ćete se meni na e-mail bojana.basta.damjanović, sve malim slovom, sve zajedno, jedna reč, @gmail.com, ili pak putem telefona, Viber, WhatsApp, 381-62-89-50-866. Obratit ćete mi se, reći ćete mi u kojoj ste profesiji i šta je ono što vama treba. Evo za početak mojih ideja što se tiče tih fokusiranih videočasova za određene profesije. Na prvom mestu imamo vozače, je li tako? Truck drivers, taxi drivers, delivery guys, vozači raznih vrsta. Obezbeđenje, security, znam da mnogi od naših ljudi u inostranstvu već rade u obezbeđenju, nosači, negovatelji, negovateljice, medicinske sestre, sobarice, čistači, frizeri, maseri, kuvari, konobari, dakle radnici u ugostiteljstvu, vrlo bitno. I naravno ovaj spisak može da se proširi prema vašim potrebama, stomatolozi, dizajneri, doktori, jel tako, radim ja sa raznim profesijama, međutim šta je tu interesantno? Pored toga što vam treba osnovni engleski, prosto možete da sastavite rečenicu, izrazite misao, potrebno vam je da vas neko brzo provede kroz te izraze i fraze vezane za određenu profesiju. Tako, recimo, ako ste vozač, kao što su mnogi naši ljudi sada, na primjer u Americi, potrebno je da znate šta će vas dispečer pitati, kako da mu se obratite, kako da nešto zatražite, kako da napišete mail, da kažete kasnim toliko i toliko, kasnim zbog loših vremenskih uslova ili već šta. Isto tako za frizere, tako kad vam mušterija uđe u salon, kako da ga pozdravite, kako da pitate šta danas želite, kako ćete da kažete da li da šiš, feniram, izvučem, pravim i tako dalje. Znači, puno je tu fokusiranog tog rada koji ja nudim ljudima na online časovima. Međutim, nisu svi u prilici da prosto imaju taj online kurs sa mnom. Ipak je to obavezujuće, vremenski, finansijski. Ovako, ovo bi bilo jedno srednje rešenje. Tako, ja bih vam ponudila video lekcije, dakle lekcije u formi video zapisa, koje ja vama šaljem na vaš e-mail, vi to downloadujete na svoj računar, kompjuter, telefon, šta već koristite, i onda imate taj materijal za učenje koji je vaš, za vašu upotrebu, i koji prosto može da vam bude veliki oslonac u početku vršenja vaše delatnosti. Dakle, još jednom ponovit ću kontakt, 381-62-89-50-866 ili e-mail bojana.basta.damjanović@gmail.com. Sve profesije su u igri, ako ima neka profesija koju sad nisam pomenula, a vaša je, samo mi napišete poruku, u roku od 7 do 10 dana vi ćete dobiti vaš video materijal na vaš mail i izvršit ćete uplatu, takav jedan paket od jedno sat vremena materijala, nastave, vezano za vašu struku, koštaće 100 eura, dakle to će biti 10 časova od po 10 minuta. Eto, to je ta novitet, ja se jako radujem, puna sam entuzijazma i jedva čekam da komuniciramo, da počnem da komuniciramo i na ovaj način, mislim da može da bude jako interesantno i iznad svega za vas
korisno. Thank you so much, hvala vam na pažnji. Srećno sa učenjem engleskog i sa svim ostalim, pa ćemo biti u kontaktu. Bye bye!